Ovdje smo zbog što su nam odobrili novi projekat za deponiju. Ja imam predlog, ali da vidimo da li su svi predstavnici sela tu. Gračanica, Tu sam. Dobrotin, Tu. Livađe, Donja Gušterica, Gornja Gušterica, Tu sam. Laplje selo, Tu sam. Preoce. Tu sam. Ja imam jedan predlog. Najbolja lokacija je okolina Gračnice i Jalovina. Molim? Ne može. Pa dok li više u Gračanicu? Samo Gračanica, po Gračanica, Gračanica, po Gračanica. Sve tako. Ambulanta, putevi, raskrsnice, opština, sve je tamo u Gračanicu. Sve je oko tu se. Pa nema da bude deponija, to je završeno. Deponija ima da bude u Livađe. Je ti jasno? Kako da se pojavim ja ispred moje ljude tamo? Šta sam doneo ja tamo u Livađe? Šta smo mi? Vi ste doneli igralište, vi ste dobili ovo, vi ste dobili ovo. Aj kaži, jel nije? A je. Šta? A ja, sad kad idem, hoću da kažem ljudi, evo, deponiju smo dobili, hoću u Livađe da se pravi deponija i molim vas, evo, neka svi kažu, ali to je, ja za mene, to je gotovo. Deponija u Livađe. Ja se izvinjavam, jel mogu ja da kažem? Jel mogu ja da kažem nešto? Predstavnik ima iz Gračanice. Ne, ja iskreno, izvini što se uvredio, ja nemam ništa protiv toga, baš naprotiv. Drago mi je da ćete biti srećni. E pa tako. Drago mi je da ćete biti srećni, znači, jel ima neko još neki predlog ili da deponija bude u Livađi, ja mislim da je to najpametnije i najbolje. Ako toliko zahteva da bude u Livađi. Ako mislite da ćete imate koristi od toga, što se Kako nazdobati... reći, ne znaš koliko ima nezaposleni, nigde ništa ne radi, tu poljoprivredu malo što razumiješ ti, to je, tu deponiju da se naći narod. Nije normalno. Ja samo za to.